Sa prvim lepim danima niške pijace postale su šarenije i bogatije cveće. Na tezgama se mogu videti rasadi ljubičica, muškatli, bombonica, ciklama, karamfila, kadifa, kaliope ili petunije, koje sada mogu da se sade. Kako kažu prodavci, ljudi su počeli da kupuju cveće i da uređuju svoja dvorišta ili bašte. Muškatla je višegodišnja biljka, unese se. Znači ona cveta i novembra pa i decembra sve dok, znači unosi se tek kad bude noćna temperatura ispod nule, onda se unese. Znači oreže se, ukida se polivanje eventualno u toku zime jednom mesečno malo i to je to. Ne baš u mraku skroz, ali neka mala svetlost da. Da održava samo onaj ko voli cveće, inače ne može svako. Potrebna je nega, ljubav, zalevanje, prehrana, to je to. A koliko ovo, uglavnom imamo i višegodišnje biljke ovde, kako se čuvaju zimskim mesecima? No, nemam ništa od višegodišnje, ovo sezonsko koje sada se sadi. I koliko meseci može da stoji napolju? Ima tog koje cveta do jesen tamo, dok ne stignu one hrizanteme i to tako. Jesu zainteresovani ljudi, kupuju, kakva je prodaja? Pa gledaju više na ovo vreme, sad što je još hladno, inače tek je početak. Nadamo se da će da bude prodaja. Kupci ističu da su zadovoljni cenama i ponudom cveća na niškim pijacama. Samo ljubav i nešto za prehranjivanje, dobra zemljica, prirodna. Ja iskreno nikad ne kupujem zemlju. U šumu prošetate humusa koliko hoćete, to je sve. Eventualno nešto kada koga napadne neke vaše nešto, to je sve. A recite mi cene, kako ste zadovoljni? Pa nisu veće od prošle godine, iskreno. Tu ove, početak ovog proleća uvek su tako cene, ali u odnosu koliko treba da se to odgaji, da prezimi, da sve to nisu. One čak i padnu kasnije. Da se neguje, znači se cveće kao i malo dete. Traži negu, traži da se uredno zaliva, da se okopava oko njega i tako. Kažite mi cene, kako ste zadovoljni cenama? Pa nije skupo da vam kažem, kako je sve, cene su otišle, nije skupo, može da se uzme. Ja sam prošlu subotu uzela nešto, pa bi sada dopunila, imam prazne saksije, da mi bude lepa terasa. Ljubičice se mogu kupiti za 30 dinara, sitan rasad bombonice za 40, kaliope za 400 i muškatle za 250 dinara.